Ipa, si imaš lepši igrao Minecraft UHC run na Universocraftu. Ja mislim da se tako zove, Universocraft. Universocraft, da. Probat ćemo UHC run na Universocraftu, tako da ja ne znam da li se rad premium. Ja mislim da je čak no premium, a možda i nije, ne znam, brate moj, ne znam. Ne znam, ljudi, gde ste vi veri, dobrodošli u novi klip. Okej, šta se dešava ovde? Klik para kontent, zašto je ovde španski, brate, zašto je South America? Yeah, da vidimo šta je ovde. Gde, ovo se ne igra sad, kako? Kako? Ne, neću. Daj da igramo, ljudi, moramo da uđemo. Dobrodošli, ljudi, u novi klip. Uićemo, ajde ovde. Pa će valjda krena se puni. Trebalo bi, mora da počne. Tako da, eto, sad došao kući i rekao, aj odmah da vam snimim klip. Da pročitam komentare vaše iz prošlog videa, kako se zove video, šta vi kažete na ovo, ostavio 223 lajka, 1300 pregleda, hvala vam od srca, najjačiste. Ovo što smo bili u recommended, kidamo, pročitat ću komentare, imam 56 komentara, sad vidjet ćemo, ne znam da li ću sve baš da pročitam, ali, ono, uglavnom, ono, baš bitno. Emotional damage, počeo da plače, bukvalno samo što se nisam rasplako, šta mi se sve izdešavalo kroz ovoliko... kroz ovih prošlih, ne znam koliko klipova. Inače, zapratite me na Instagramu, malo vam fali do 900, ko hoće ove Lunar kozmetike, onako skroz free, neka mi se također javi na Instagramu. Mislim da nećete više moći da generišete premium akauntove, tako da tu vam ne mogu pomoći baš, i to je malo, malo je tužno, iskreno, ali šta da mu radim? Da vidimo, kaže, ajde probaj Godbridge. Probaću, više klipa sa Lamnijem biće, hoće li se Daki vratiti na YouTube, hoće biti još UHC-a? Vrate, ne znam. Ne znam da li će da se vrati Daki, zato što trenutno je na faksu i ono, uči čovjek. I moje mišljenje je da će da se vrati nakon nekog vremena, ono, čisto, mislim čisto, kad bude završio sa faksom, ja mislim da će da se, vrati. To je moje mišljenje, zato što svi se vraćaju, ono, mada ne mora da znači, možda je on drugačiji lik, možda se ne vrati uopšte, možda je skroz završio, ali ja imam tako neki osjećaj da će se vratiti kada bude završio sve to, realno kad bude imao vremena, što ne bi ono upalio stream ili snimio klip, mislim da će mu ono zafaliti, kao nekad, tako da moje mišljenje je da će se vratiti, a da li će biti UHC, još UHC-a, ja ne znam da li, zašto pitaš, bit će UHC, vratit ću vam ljudi, ono pravi UHC na 1.7 ću da igram, probat ću i sa Lanmijem, nadam se da vam je to okej, mislim da svi čekate to, ovo sve što snijam, ovo je ništa, vrate, ovo je UHC run samo, ono, na brzaka, ali eto, probat ćemo ovaj ovde UHC run, pošto mnogo je lakši od GOM HD-a, da ima dosta hakera, em što imaju dobar ping, em što hakuju, pa brate, šta će ti to, nekom tam, nije mi jasno, ono. Gde, bre, ti živiš, pa imaš low ping na blok MCU i mali ping od 150 na Hypixelu? Srbija, brate, moj BG. A zašto? Pa i ti imaš sigurno manji ping na blok MCU, to ti je, ja ne znam da je to u Francuskoj ili ne znam gde je taj server, ali ti ako si odavde iz Evrope, imaš i ti tako neki slični ping koji ja, doduše ja imam SBB internet, pa ti je možda to problem. Mislim, možda imaš neki slabiji paket, pošto imam dosta jak paket, ono, kapiraš. Kaže, dugo nisi otpevao, security oće me tera iz kluba, jer problem sam u najavi. Mala je bomba, ali tek... Pa zato što, brate, ne slušam, mislim, slabo ono slušam, krtinu, slabo sam počeo ga slušam, a i ona malo me smorila pesma, sad sam ono u fazonu, lacku, bukvalno sam navučen na tog čoveka, mislim, na čoveka, na pesme njegove, pošto meni... Tačno je lik ubada pesme koje ja ono volim i koje bi ja snimao. Uvek sam teo takav neki fazon da snijam ako bi si ikad bavio pesmama. Uvek znači to ništa ono, znači uvek neki banger, uvek brzo da bude, ništa ono sporo, neke balade i to, toga mi se sere iskreno. Nebitno. 60% igrača na Block MCU koriste autokliker, pa nema veze brati. Jel ćeš igrati više na Block MCU? Pa igram na Block MCU više iskreno. Prošli klip ti je Block MC, tačnije je pretprošli. Tekstura, rekao sam, na 9K izlazi, demoniti ušli u net, ne bi me čudilo stvarno. Kaže Lik Insane, dobar intro, hvala ti puno, jesi ikada gledao anime, rekao sam Pokemon, evo, odgovorio ti je Marko, hvala Marko. Će biti neki live gdje ćeš sa nama igrati na Block MCU, bit će. Šta je, brate moj, šta je, vidi ga kakav si, ko crv neki. Da, meni ovdje ping 125, njemu 248, ovdje ima dosta likova koji ono imaju preko 200 pinga. Uglavnom su ti likovi igraju ovdje. Kada na Block MCU igraš BV, svakome se desi da blokovi nestanu i padneš, nije to do neta. Dobro, svakako sam izriđao. Aj, sljedeći klip UHC poželili smo. Evo ga, brate, evo ga.
Mislim, još si ran. Snimi klik miša kad god bridžaš. Pa ne mogu, brate, onda ćeš vidjeti da hakujem. Mislio je na text pesme Security od Cemetery Slow. Nije mislio na to, brate. Mislio je na Lacku, a pomogao sam čovjeku na Instagramu. Mi se javio. Pomogao sam mu. Tražio je... Kako zove pesma? Posle ponoći, da. Kaže, koji baksus? Stvarno, brate moj, pa ne znam baš. Znači, pa dobro, vjerojatno si noviji onako, pošto već nekoliko godina meni se dešavaju baksuzne stvari. Ja sam ostao bez kanala, brate. To nije baksus, a? Pa ne znam baš. Dobro. I mene zajebava net, bukvalno sam pre na blokim si imao oko 20 pinga, sad 103, ne znam što se dešava. Pitanje koliko si najviše sati igrao met sa... Najviše sati, ako misliš u danu, podesilo mi se, ja mislim, preko 10 sati da sam igrao. Desi se zato što pričao sam, ja mislim, to već... Probudim se oko 12, jedem ono, tuširam se ovo ono, to je bude već oko 1-2 i ja bolesnik igram do, pa do 4 ujutru, brate, igrao sam preko 12 sati, što ti je? To se hardalo samo tako i posle kad me pitali kako igraš tako dobro. Ja ne smatram sad da igram nešto dobro, ali igram okej. Pa eto, zato igram tako, brate, zato što se igralo po 15 sati fazon. Logično da ne možeš da igraš toliko loše, ono. Mislim, toliko loše, da ne možeš da igraš loše. Ali ne želite to, ko to još želi, brate, to je ubijanje. Mislim, to je bilo pre, sada nije više zanimljivo ni da se igra toliko. Mislim, svakako je bolesno da se toliko igra, ali ja sam bio, ono, zaraza. Bio sam zaražen, ono, SG17, pa UHC uveče, pa Bad Lion noću. Sve sam to igrao bio, sve se to skupljalo, ono, prebolesno je. Hola! Ajde, napišem ja, hola. Pa koliko... sad će počne. Prejako. Kaže, to Bad Wars, uživaj. Kako mi je bilo drago da ti se vrati prošli jac, ali sada ćeš biti još bolji. Hvala ti od srca što tako misliš. Pa dobro, što sad? Ne možemo da gledamo više tako. Šta je bilo, bilo je. To je prošlost i nema potreba da se vraćamo na to. Veliki pozivane, pozivam te na Starcraft UHC. Neka, brate. Mislim, neka. Čuo sam svakakve priče i gledao sam par streamova i par klipova, ono sve sami hakeri. Ne znam baš da ulazim tamo. Znate i sami koliko se živciram. Evo kaže lika, ne ulazi na Sarbu Ivane u HC shit. Evo i kaže, da, ja sam probio, odnosno sam izašao. Ne znam zašto tako loša reputacija, ali ajde. Ovo počinje na 70 sekundi. Fora kod tog challenge je da se te 2 sekunde iskoriste odmah kad zamah što se ra... Znam, brate, sve to znam. To sam shvatio kad sam završio klip. Kad sam završio video, ja sam shvatio, brate, da mora tako. Znači, ne smijem uopšte da klikćem sve dok ne priđem liku i onda da ga pipnem i tako čekam naredne 2 sekunde. Sve sam shvatio tek kasnije, zato što sam glup ko kurac. Nemam mozga ono dok snimam da razmislim šta može biti, nego ja uporno nastavljam da klikćem onako ko boleo. Klikćem i pitam se 100 puta zašto mi ne radi. Znači, glup sam ko kurac, jednostavno znam, ne morate vi da mi govorite, da mi ponižavate, poniću ja samog sebe, nije problem. Evo, trese mi se glas, samo što se nisam... Aj, neću. Kaže, baš evo, pogledao sam čitao video i čitao vrijeme pre nego što će ga hitati udari sordom i naravno ne učitamo. Pa glup ko kurac, brate, logično. Ko kurčina glup. Ne znam. Nema šta, Ivan je pametnije od Nikole Tesle, ali u kurcu. Na Block MCU su izbacili DM helmet u SG-u. Izbacili ili ubacili? Ne znam, ja sam koristio. Feder je scam client. Imaš li neki dokaz, brate, da je scam client? Ovo počinje, aj malo da se iskuliramo. Odigrao sam sa Lanmijem 2 partije ovoga. I šta je fora? Fora je, brate moj, što je jako, jako easy. Ali baš je easy. Sad ne znam kakav je solo, ali igrali smo 2 ili 3 UHC rana, svaki smo minali to bez problema. Ovo vidjet ćete sami ko nije igrao ovdje, vidjet ćete koliko je lako. Tako da, ako vas neko iznervira, ako vas iznervira neko na nekom serveru gdje su ono dobri igrači ili gdje su pingeri ili hakeri ili vas uništavaju od života, jednostavno uđete ovdje da se onako istresete na jadnim ovim likovima koji igraju fazon na 1.18 verziji. Sad ćete vidjeti i o čemu se radi. Ovdje fora je što nema potrebe da skupljate gold. Znači, nema potreba da skupljate gold, već dobijate odmah ovako geplove. Ja ću skupiti ovdje 20 gepla i 20 do 30 i to je to, rašam dalje. Tako da, ovaj ovdje UHC run je jako chill i jako mi se sviđa zbog toga. Pošto stvarno ono, nema hardera, nisu toliko bolesni i napaljeni. Dok je GOM HD, kao što rekao, M-ping, M-leak, hakuje. Znači, eto, prošli UHC run da se snima na GOM HD, o lik je hakovao.
Eto, pogledao sam, dobro, nisam pogledao kasnije, ali video sam, znači, udara me iz pripizdine, ima neki advantage. I, a ne možeš da skontaš prvo da li je lik dobar tako ili je haker. A vrate, hakerčina, 100%, znači, 100% je haker bio i, ne znam, baš me on, baš, ne kontam, vrate, ne kontam likove, kako, vrate, kako možeš da budeš tako jadan da hakuješ. Mislim, verujte vi meni, ja kad sam odigrao Bridges, i kad su iskakovali na mene onako, iste sekunde sam završio klip i upalio ukucao onaj kako se zove vape, ono sranje vape na netu, da vidim koliko košta da kupim, pa da vidimo kako će onda da bude. Ali nisam to uradio, nisam kupio ništa. Nisam. Ne mogu, brati. Ko zna, možda nekad. Ali znaćete vi svi to, ne brinite, neću ja da krenem od vas. Najmanji problem je da kažem da sam počeo da hakujem ona. Jer... Vrate, zašto ne, svi hakuju, što ne bi ja, ali to mi je nekako bolesno, bukvalno mi je prebolesno i trenutno nisam taj fazon uopšte snijao, ali ja snijam uopšte, snijam, dobro je, dobro je za svaki slučaj, čekaj malo, pa da, render distance mi je 55, vidim ja nešto mi čudno, bravo, majmune glupi, retardirani, od kad render distance ima 55, znači nekom tam, PP je za 7 minuta, što znači, da vidite, imam 30 gapla bez problema, ali sad kako da nađem ja na ovoj šumetini, šta mi treba, treba mi fishing, doduše ne treba mi fishing ovdje, imate speed, speed imate konstantno sve vrijeme i to mi isto sranje, kada ubiješ lika, dobiješ head, mislim no homo naravno, dobiješ head brate moj i pojedeš taj head i regenate, kao na Hypixelu ono, Hypixel UHC, i nije loše, ali meni je logičnije da sada bude ugašen speed, a kad pojedeš head, da onda ti se upali speed, kao na finom onako, mislim finom, na Hypixelu. Tako da, eto šta da vam kažem. Malo je to bez veze i pre-OP je ovo, vidite, 30 gepla ja imam, znači ja nema potrebe da skupljam gold. Gold ne služi ničemu tamo, ne znam ni što su ga stavili uopšte. A ja sad ne mogu da verujem da ne mogu da nađem ništa. Evo PvP je za 6 minuta i 40, ja ništa nisam uradio. Ali sad ste vidite u čemu je fora oko svega. Ne vredi, iću ja u cave sada, ne vredi. Nema životinje, nema nikog. Kontam da neće niko biti enchan. Svi imaju preko... Evo, evo jedan lik 103 ping, najbolji ping ima. Da, ja nisam loš isto 125 pinga. Ali kažem, ovo je neki španski server. Imamo, imamo, imamo bukove, to. Nice. Nice, brate moj. Ćemo dole. Ajmo dole. Pa šta bude. Nadam se da ćemo imati sreće i da nećemo imati problema na ovom serveru. Znači, brate, e, i ovdje odmah, a, bravo, bravo, brate moj, odmah da znate, gle, lan mi online, trebam da igram s njim, odmah da znate, ovaj, stone pick, najbrže kopa, znači nikakav diamond pick ni ništa, ali treba će vam ovdje diamond pick, ko nije igrao, treba će vam diamond pick za, jo, pa on baklje pravi, eto vidite o čemu se radi, treba će vam diamond pick, naravno, za obsidian i to je to. Da, i ovdje isto malo problem što jako se sporo skuplja, ne dobijate ništa po dva diamonda, tri, nego kontate, sve po jedan. Ali dobra je fora, vidite ovo, ovo je dobra stvar, leveli lete kada skupljate diamonde, vidi ovo. I dobijate još bočice ove zenč, pre-OP je stvarno. Tako da, ajde odigramo ovo chill onako i fino da pobedimo ovaj game, ja se nadam, ono, bez problema ikakvih. Doduše ovdje imaju kitovi, ja sad ne znam kako se koriste. Nije kao na, nisu kao na Memplexu, ali eto. Tako da, ostavite like, eto, ostavite like, molim vas, za taj recommended i da što preskupimo tih 9000 ljudi. Želim da proletimo sa tih 9000 i posle idemo polako, ali sigurno na 10k. Hvala vam od srca svakako na svemu, najčiste, volim vas. Okej. Sada vidimo. Pa da, vidite koliko ja imam svega, trebaju mi diamondi, trebam još dosta diamonda. I da napravim diamond pick. Vidite ovo, ovo je sve prepolovljeno, ovo ne može da se skupi. AMG. E, može voda. To mi je dobro došlo, iskreno. Voda, super. U najgorem slučaju bit ćemo full diamond i diamond sword. Ja mislim da niko neće ni biti enchan ovdje. Ovdje retko ko bude i full diamond. Zato mi se ono sviđa server što nije toliko bolestan i chill su ljudi. Ja. Samo se nadam da neću ja dovesti ovdje neke Balkance da mi tryharduju.
Mislim da oni nemaju živaca za ovo, ovo je pre za njih i jednostavno ono. Kontate. Ovo je za nas botove koji ne znamo da igramo, to je dobro. Sad ne znam kako ću vam nađem ovo, morat ću malo da... A da, moram ovako. Iskupit ćemo dosta irona za taj... da, vidite kako sporo idu ironi. Baš sporo. Ali ajde. Nastavit ću sa pitanjima, ne brinite, ne vjerujem da je ostalo još nešto puno. Ali postavite pitanja za idući klip, ali neka fina pitanja, ono, ne morate samo da komentarišete. To vas ja ne smaram puno, to je svaki, ne znam koji, četvrti, peti klip. Nekad se zna biti i treći klip, yeah. PP je za 3 minute. Dobro. Daj, nije valjda da nemamo sreće ovdje sa... Treba nam lava. A ne čujem ništa. Ima li koga? Ima diamonda? Može i diamondi. Diamondi nam trebaju dosta. Šta je ovo, jap, honey, nešto? A ništa je nerazumljeno. Ja ne znam, ko, ako igrate na ovom serveru, možda se promeni jezik ovdje. Napisuje neki lik baš sinoć lanmiju kao ne može, ovo je kao South America server i kao ne može to, to je nemoguće. Ali ne, ne verujem, brate moj, zašto? Koliko ovdje ima ljudi koji nisu Španci, ono. Napravit ćemo još jedan stone pick, vidite kako brzo puca. Zato što baš leti. Dok, da vidite diamond pick kakav je, ono je nevjerojatno. Ok. Tako da... Nadam se da ćemo uspjeti da vinemo ovaj game. Ajde vidimo. I nema potreba bude toliko dugačak klip sada. Ono... Klipovi bre po 40 minuta, pa meni se smuči, ono, ne znam, ne znam da li vi... Ali dosta vas što inače uživa u tim dugim klipovima, ja ne znam kako, svaka vama čast, stvarno. Naprimjer, gledam lika, pratim lika na YouTube-u, neću ga imenovati. Izbaci klip od 50 minuta, ne mogu, brati, ne mogu da gledam. Bukvalno mi se ne gleda. Tako da, verovatno ima i takvih osoba ovdje, kad vidi da je dugačak klip, onda samo neće da uđu. Kontaš? Mislim, kontate. Vidim lika ovdje. Čuje se lava, odlično. Odlično, imat ćemo enč, ljudi. Bar smo enčani, eto, to je dovoljno sasvim, sasvim je dovoljno da budete samo enčani. Pa čak ne morate ni enčani biti. Eto, verujte vi meni, sve ste vidite ovdje o čemu pričam. Doduše, ne znam, možda ne mora da znači, ipak je ovo solo UHC, pa je malo, ja mislim, teže. Ali vidjet ćemo, vidite kako ovdje leti diamond pick. Ovako brzo se iskopava samo obsidijan. Inače... Sporije se sve ostalo kopa, tako da pip je za minut, lagani smo, stižemo. Doduše i ovo je sporo. I ovo je jako sporo, evo dajmo da ovdje. Ajde. Kad bi bili full pro 2, ali mislim ja ne možemo. Ne možemo, nemamo dovoljno dajmonda. Osim ako možda ovo ovdje ne skupimo. Vidite kako sporo ide diamond pick. Presporo je. Ništa, daj da se malo stekujemo mi. Lapis vam je obavezan. To nemojte zaboraviti. Lan mi kretan zaboravio lapis inače. Ok. Imamo ovo. I po ne znam. Bar ono. Za 20 sekundi. Ne znam baš druže. Ok. Ja sad se ne sjećam da li će me porta ili šta će se desi, ali da. PvP počinje sada. Sačekat ćemo mi, sačekat ćemo. Nijemo će nas portati. I? Ja mislim da hoće. Neće. Bio je lik ovdje ljudi. Bio je lik ovdje, počeo je samo PvP, da. Počeo je samo PvP. Sad ne znam da li će ja me napadne ima. Za to vrijeme. Tako. Čujem, upaljen mi zvuk, sad sam malo... Malo sam u skoncentrisanijem režimu, to je dobro. Protectioni. Da, sad vam bukvalno fali diamond, imamo mi levela za full pro 2 i sve. Ali nećemo, jedan napravimo shard 3 i da idemo gore. Realno. Nećemo da se opterećujemo ovdje. To je bre UHC run običan. E, protection. Prejako. Daj mi... Napravim bar pro 2 piece kad već imam. Realno. Super. E, aj sada. Sharpness. A što mi ispadne?
Ne znam što mi ispadne ovo, vrati. Ali okej. Okay. Sharpness još jedan, genijalni smo. Idemo tu. I ja mislim da su 5 levela. To mi treba. Vidite, ovo leti. Ostalo nas je malo. Tako da napravit ću sharp 3 i idemo gore, da bude malo zanimljivije. Neću da se stekujem na ovom serveru toliko da preterujem, ono. Je li 5 levela? Please da je 5. Odlično, brate moj. Super. Ajmo gore mi. Znamo, pobacamo stvari, šta nam ne treba sve. Ne volim ovo, ne volim pun inventory, a opet s druge strane, dosta toga mi treba. Bacio sam sve. Čekaj. Ajde napravimo pro 2 piece. Čisto još jedan i idemo. Idemo gore. Nice. Dobri smo ljudi, ajmo gore. Ajmo gore i da probamo da vinamo, a? Poželite mi sreću. Nemam fishing, ali nema veze. Kažem vam, nije toliko strašno. Penji se gore. I da vidimo kakva je situacija. Čuju se creeperi. Tačnije, bravo majmune, glupi retardirani zombi se čuju na creeperi. Ima li koga ovdje? Ima li koga? Nema. Nema, okej. Okay. A, ima tebe. Dobro, dobro. Ćemo skupimo ovo usput. A mi se bi mogli. Da napravimo još jedan pro 2 piece. Šta ne? Kad nam je već usput. Nisam planirao, ali eto. I vidite koliko puno levela da je. Da, bit ćemo full pro 2. Sharp 3, što je jako okej. Okay. I gaplo će menom za svaki slučaj. Pošto, da, likovi, ono, znaju biti gdje god. I ovdje gledate i srca, ovo mi je preko kao na Mineplexu, ono. Vidite koliko ko ima. Okej, okay, ovdje ćemo da idemo i ovdje ćemo izaći. Još diamonda, ali vjerojatno ih neće skupljati, vjerojatno neće biti potrebni. Ajmo odavde. Da, možemo i pro 3 pisao, ali neka, nećemo pretarivati. Protection. Dobro. Mislim da će me teleportuje sada. Okej. Okay. Mislim da sam čuo nekog. Da, deathmatch za 45 sekundi, nije problem, ajmo. Ajmo ljudi. Nećemo skupljati ove diamonde, dosta je. Treba pobacam stvari. 30 sekundi. Što znači šta, sve nas sporta, ja mislim, gore. Ali nisi siguran, vidjet ćemo. Kažem, prvi put igram solo, pa ono. Vidjet ćemo. Gle, sad mi daje ovo sve. Ćemo li izaći više? Ima li koga? Ajmo. Neko. Sve nas je portalo. Ajde vidimo. Gdje su ljudi? Daj da... Eto. I... Ovo ćemo bacimo. Pali toggle sprint. I gas. Jel vidite vi nekog? Kao jel vidite vi nekog? Kao da vi možete reći da li vi vidite nekog. Bravo, ajmo ne glupi retardirani. Ajmo ovdje. Jedan je crkva. Ne vidim nikog, brate moj. Gdje ste? Aha, border se pomera, dobro, okej. Okay. Idemo mi malo dalje od bordera, zato što... Plikovi su tu negdje. Čekaj. Kad bi našao ovcu, brate, za fishing, to bi bilo prejako. I da, ako vam smeta speed, upalite, točnije smanjite malo FOV. Ali gle foru, ne vidim nikog. Nikog, bukvalno. Ajmo, braće, gdje ste? Okej. Okay. Puraz. Aj, neko. Nije zanimljivo. Hoću vam pokažem kako se PvP-am ovdje. Dobro. Ajmo, ima li koga? Bukvalno sam 0-0, nema nikog. Ima spajdera. Jel daješ? Ne daješ. Treba mi ovce. Da, ovdje se isto od ovce dobija
string, što sam zabao. E, dobio si od ovoga, samo što sam... Nisam imao sreće, super, super. A, nice, imamo i fishing, brate moj. I to za dva fishinga, savršeno, tačno kao da znaju da sam tryharder. Ovo ćemo dva... Brate, makni se. A, ajmo. Ko je sljedeći? Ko je sljedeći? Nisam fajtao, ja. Da, ljudi, izlazite. Hoću fajt. Hoću da bijem nekog. Zanimljiv je ovaj Team of Two. Odmah imate lika. Vengan el centro. Ajde, brate, ja sam centar. Pola, pola, uvijek delim s bratom. Čekaj, gdje? Ovdje mora da je. Evo ga, ajmo. Ali on to naked? Nije naked, ali je noeč. O, ne pričam. O, ne znam baš, druže. O, dakle hitovi ti. Dakle hitovi ti, admine. Dobro je. Dobro, gameplay. On je mrtav. On je mrtav, brate moj. Uvijek koliko healinga i svega. Vidite sad o čemu se radi. Da, niko nije enchan ovdje, vidite. Smešno, brate. Imamo glavu. I sad ćete vidjeti o čemu se radi. Daj, gelpamo još jednom. Ostali smo protiv dva lika. Dobro, ovo je sve no enchano. Ja ne znam što su oni radili cijelo ovo vrijeme. Ej, ništa nemaju. Ništa, bukvalno. Okej, okay. Čuje se lik. Da. Jedi glavu. Nice. To je to. Ovaj lik je na primjer bio malo bolji. Da. Ovaj lik je bio malo bolji. Tako da spremi glavu. Sharp 4. Izvini, druže. Izvini, ovaj je bio lik mnogo bolji. Ali nije imao... Ili je imao enchano. Ali imao enchano. Molim. Ne znam, druže. Full pro 2 koji ja. Okej. Okay. Nije loše. Daj mi to. To volim. Pa da, vidite koliko healinga i svega. Dobri smo. All sharp 4. Hvala, druže moj. Pro 2. Ovdje je sharp 3. Sačuvat ću sharp 3, pošto sam ja retardiran, znate već mene. I jako lako zna da mi ispadne sort. Stavit ćemo ovdje dvije ove glave. Mi možemo da trošimo ovo, da jedemo bez problema ovo. Da, ja imam tab da gledam koliko srca, majmune glupi, retardirani, možda ne mogu ubiti. Čekaj. Mi sad možemo da idemo na pro 3 pisove. Da. Bravo, majmune glupi, retardirani, skeletonski. Loš si, nisti ko na Gom HD-u. Tako. 6 levela, ja ne znam sad koliko treba za ovdje pro 3 pis. 7 levela. Malo nam fali što neće. Dobro. Ajmo, gdje je posljednji lik? Gdje je posljednji lik? I da mogu da pročitam komentar neki. Sad kad već... Kad vidim da nema lika. Na blok MCU su zabranili Brizzly God... Nesti blokovi, meni se to dešava u stranu. Trebaš bridžiti sa 10 CPS, tako je blok MCU. Jebika. Ozmijem ti je 5.5. rođena, srećan rođena, napravo u slučaju da se ne roknem. Nemoj to, brate moj, ni na kraj pameti da ti pada, brate. Ozmijem, to nikako, brate, nemoj da si lud. Ja mislim na Instagram ako imaš problem. Da te ja sredim, brate, da vidiš. Ti lupim šamar pa da vidiš kako ćeš da se rokne. Šalim se. Ne, ozbiljno, ja mislim na Instagram ako ozbiljno te muči nešto. Kome god treba nešto, ja sam tu da ga smirim. Jebote, ja kao neki psihijatar, mislim, ali nisam ljudi, nego običan propali lik koji samo želi pomoći nekad u ovom životu usran. Sad kao ja, depra, preko, to je još jače. Ali ne, šalim se. Daj! Mislim, ne šalim se, javite mi se ozbiljno. Javi mi se, brate, ako ti treba pomoć, ono, psihička. Brate moj! Centre. Ja mislim da je centre. Na espanjol. Boj? Ajde, centar, brazero. Centar, brate. No, nije ni geplo, ni ništa. Prejako. Atras. Što znači Atras?
Kako mogu igrati na Feather klijentu? Moraš da kupiš, brate moj. Ja, evo ga. Odakle su ti hitovi, brate moj? Odakle ti hitovi? I vidite sad ovo. Sad se ja sprdam s njim, pojedem ovu glavu i sad ga jurim. Ali on ima 4 srca. Vidite ovo. Tab. Jedno, pola. Nisam mi gledao lika dok udaram na glavu ovo. GG. Eto, ovo je bukvalno chill, ono. Chill server. Nema bolesnika. Encantado. Ne znam, ne pita u fazonu, jesi srećan? Kao jesi srećan sad, ne znam. Ali napisat ću mu si. To je dobro. Priča engleski, Bore, da te cijel svijet razume. A Lukovcu, srpski priči. Balkanski. Kaže, tekstura. Privatna, brate moji. Kaže, najjači deo. Aha, kad kaže mrš, pa dobro. Koliko ti se sviđa blok MC? Pa, nije loš, ali... Nije loš zapravo, okej je. Hoću da probam pika networka, ne mogu da uđem. Možete mi pomognete kako da uđem tamo? Ne mogu ući ljudi. Kaže, Tohan, idemo Bedwars, idemo 9K. Idemo jako, samo šerujte, lajkujte video, bitno je da lajkujete da uđemo taj recommended i što više ljudi da subscribe-uje kako bi skupili tih 9K. Kaže, idemo na 9K, bre, idemo jako, brate moj. Evo još jedan panče, kaže, idemo na 9K, brate. Hvala vam od srca na ovako nevjerojatnoj podršci i ja se nadam da ste uživali u još jednom Minecraft videu. Postavite dalje pitanja, pošto sam ovdje sve završio, sve sam pročitao. I eto, budite mi dobri, pozdravljeni, volim vas sve ljudi i do sljedećeg klipa, uživajte.